Kod njega sam zatekao još dvojicu svojih školskih drugova. Raspravljali su očigledno o vrlo važnoj stvari. Na moj dolazak nijedan od njih nije obratio gotovo nikakvu pažnju. Što je bilo dosta čudno, jer se već godinama nisam viđao s njima. Očigledno su me smatrali za običnu muvu. Tako me nisu omalovažavali ni u školi, mada su me tamo svi mrzeli. Ja sam naravno shvatio da su me morali sada prezirati zbog neuspeha u karijeri i zato što sam se suviše zapustio. Nosio pohabana odelo i ostalo, što je u njihovim očima predstavljalo znak moje nesposobnosti i sićušnog značaja. Ali ipak nisam očekivao takvo prezrenje. Simonov se čak začudio mom dolasku. On se i ranije nekako čudio mom dolasku. Sve me je to zbunilo i zaprepastilo. Seo sam dosta tužan i počeo da slušam o čemu raspravljaju. Vodio se ozbiljan i čak vatren razgovor o oproštenom ručku koji su ova gospoda htela sutra da pripreme svom drugu Zverkovu, oficiru, koji je odlazio u daleku guberniju. Mesije Zverkov bio je u toku celog mog školovanja i moj školski drug. Naročito sam ga počeo mrzeti u višim razredima. U nižim razredima je bio samo lepuškast, nestašan dečko koga su svi voleli. Ja sam ga istina mrzeo, već i u najnižim razredima. I upravo zato što je bio lep i nestašan dečak. Uvek je slabo učio. I što dalje, sve gore. Međutim, dobro je završio školu zato što je imao protekciju. U toku poslednje godine u našoj školi dobio je nasljedstvo 200 kmetova. A kako smo svi mi bili sirotinja, počeo je da se razmeće pred nama. Bio je u najvećoj meri banalan tip, ali ipak dobar dečak. Čak i onda kada se razmetao. Međutim, bez obzira na fantastične i frazerske forme našeg shvatanja časti i ponosa, svi naši, se malog broja, sve više su se ulagivali Zverkovu, što se ovaj više razmetao. I nisu se ulagivali zbog neke koristi, već zato što je bio čovek koga je priroda favorizovala svojim darovima. Pored toga, među nama je bilo uobičajeno da Zverkova smatramo specijalistom u spretnosti i lepim manirima. Ovo posljednje me naročito ljutilo. Mrzeo sam prodoran zvuk njegovog samouverenog glasa, obožavanje vlastitih duhovitosti koje su bivale vrlo glupe, mada ima oštar jezik. Mrzeo sam njegovo lepo ali priglupo lice, za koje bih međutim vrlo rado promenio svoje pametno i nonšalantne oficirske manire 40. godina. Mrzeo sam kad je pričao o svojim budućim uspesima kod žena, nije se usuđivao da počne sa ženama dok još nema oficirske epolete i nestrpljivo ih je očekivao, i o tome kako će svakog trenutka izlaziti na dvoboje. Sećam se kako sam se uvek ćutljiv neočekivano posvađao sa Zverkovom, kada je jednom u slobodno vrijeme, pričajući sa drugovima o budućim nasladama i razigran kao malo štene na suncu, odjednom izjavio da ni jednu mladu seljanku u svom selu neće ostaviti na miru. Da je to pravo spahije, a seljake će, ako se usude da protestuju, sve odreda išibati i svima će, tim bradatim gadovima, odrediti dvostruki namet. Naši prostaci su aplaudirali Zverkovu, a ja sam se posvađao s njim. Samo ne iz sažaljenja prema devojkama i njihovim očevima, već zato što su takvoj bubi tako aplaudirali. Pobedio sam tada, međutim, jako je bio glup, Zverkov je bio veseo i drzak. I zato je sve okrenuo na smeh, tako da ja ipak nisam sasvim pobedio. Smeh je bio u njegovu korist. On me je kasnije nekoliko puta pobeđivao, ali bez zlobe. Nekako u šali, uzgred i sa smehom. Ja sam na to sa zlobom i prezirom ćutao i nisam odgovarao. Po završenom školovanju pokušao je da mi se približi. Nisam se mnogo protivio zato što mi je to laskalo, ali ubrzo smo se razišli, što je bilo prirodno. Zatim sam slušao o njegovim kasarnsko-poručničkim uspesima i o tome kako lumpuje. Zatim su došle druge vesti kako napreduje u službi. Više me nije pozdravljao na ulici i ja sam slutio da se boji kompromitovanja, ako se bude pozdravljao sa tako beznačajnom ličnošću kao što sam ja. Jedan put sam ga video i u pozorištu, na trećoj galeriji, već sa akselbantima. Ulagivao se i udvarao kćerkama jednog veoma starog generala. Za neke 3 godine Zverkov je mnogo popustio. Mada je bio kao i pre još dosta lep i okretan, nekako je podbuo i počeo da se goji. Vidjelo se da će do 30. sasvim otromboljiti.
Eto tom Zverkovu, koji je najzad odlazio, drugovi su hteli da prirede ručak. Oni su stalno u toku sve 3 godine održavali veze s njim, iako se, verujem, nisu smatrali njemu ravnim. Od 2 Simonovljeva gosta, prvi se zvao Ferfičkin, ruski Nemac. Čovek malog rasta, glupak, majmunskog lica, koji je sve ismejevao. Moj najljući neprijatelj, još iz nižih razreda. Podao, drzak, hvalisavac, koji je izigravao najsuptilniju samouverenost, mada je naravno u duši bio kukavica. Ferfičkin je bio jedan od onih Zverkovljevih obožavalaca koji su mu se smišljeno udvarali i često uzemljivali od njega novac. Drugi Simonovljev gost, Trudoljubov, bio je sasvim neinteresantna ličnost, vojnički tip, visok, hladnog izraza lica, prilično pošten čovek, ali koji se klanjao pred svakim uspehom i bio u stanju da raspravlja samo o unapređenjima. Bio je Zverkovu neki dalji rođak i to mu je, glupo je reći, davalo izvestan značaj među nama. Mene on stalno podcenjivao, ali je bio podnošljiv, mada se nije ponašao sasvim učtivo. Pa, ako je po 7 rubalja, kazao je Trudoljubov, nas smo trojica, dakle 21 rublja. Može se dobro ručati. Zverkov naravno ne plaća. Pa, razume se, kad ga mi pozivamo, odlučio je Simonov. A zar vi mislite, upleo se vatreno uobraženi Ferfičkin kao drski lakej koji se razmeće zvezdicama svog gospodara generala, zar vi mislite da će Zverkov dozvoliti da mi sami platimo? Pristaće možda iz pristojnosti, ali će zato sam pola tuceta naručiti. Ko je šta? Gde možemo nas 4 popiti pola tuceta? Kazao je Trudoljubov, koji je obratio pažnju samo na pola tuceta. Dakle, nas 3 i Zverkov 4, 21 rublja. Hotel Paris, sutra u 5 sati, konačno je zaključio Simonov, koga su izabrali za organizatora. Kako 21? Rekao sam sa izvesnim uzbuđenjem i čak očigledno uvređen. Ako računate na mene, onda nije 21, već 28 rubalja. Mislio sam da će ispasti vrlo lepo ako ovako iznenada ponudim svoj ulog, da će odjednom svi biti pobeđeni i pogledaće u mene sa poštovanjem. Zar i vi hoćete? Nezadovoljno je primijetio Simonov, izbjegavajući nekako da me pogleda. On je mene znao na pamet. Razbesnao me to što me znao do dna duše. A zašto ne? Pa i ja sam, mislim, drugi prijatelj i priznajem, čak mi je krivo što ste me zaobišli. Uskipeo sam. A gde da vas nađemo? Grubo se upleo Ferfičkin. Vi ste uvijek bili u zategnutim odnosima sa Zverkovom, dodao je Trudoljubov mršteći se. Ali ja sam se već bio zaleteo i nisam se mogao zaustaviti. Ja mislim da o tome niko nema prava da govori, odgovorio sam drhtavim glasom, kao da se Bog zna šta desilo. Možda i hoću, upravo zato što se ranije nismo slagali. E, ko će vas razumeti, ta uzvišena osjećanja, podsmehnuo se Trudoljubov. Upisat ćemo vas, odlučio je Simonov, obrativši se meni. Sutra u 5 sati, Hotel Paris, nemojte pogrešiti. A novac? Kazao je Ferfičkin poluglasno, pokazujući glavom Simonovu na mene, ali je naglas zaćutao jer se čak i Simonov zbunio. Dosta, rekao je Trudoljubov ustajući. Ako mu je već toliko stalo, neka dođe. Ali to je naše društvo, krug prijatelja, ljutio se Ferfičkin uzimajući šešir. To nije zvaničan skup. Možda mi uopšte ne želimo da dođete. I oni su otišli. Odlazeći, Ferfičkin se nije ni pozdravio sa mnom, a Trudoljubov je jedva klimnuo glavom, ne gledajući me. Simonov, sa kojim sam ostao nasamo, bio je u nekoj neprijatnoj nedoumici i čudno me je gledao. Nije seo, niti je mene ponudio. Dakle, sutra. Hoćete li mi sad dati novac? Da bi sigurno znao, promrljao je zbunjeno. Planuo sam. Ali sam se odjednom setio da već ne pamtim otkad dugujem Simonovu 15 rubalja, što istina nikad nisam zaboravio, ali nisam ni vraćao novac. Priznaćete, Simonove, da nisam mogao znati dolazeći ovamo i strašno mi je krivo što sam zaboravio. Dobro, dobro, ne mari, platit ćete sutra posle ručka. Ja sam tražio samo da bi znao, molim vas da se... Odjednom je prekinuo i počeo da hoda po sobi još nervozniji. Koračajući, počeo je da gazi petama i tako je još jače lupao. Da vas ja ne zadržavam? Zapitao sam ga posle kraćeg ćutanja. A ne, trgao se odjednom, to jest, istinu govoreći, da. Znate, treba još da svratim tu u blizini,
dodao je kao da se izvinjava i stideći se malo. Ah, bože moj, pa zašto ne kažete? Uzviknuo sam i zgrabio kapu sa čudnom nonšalantnošću, koja mi ni sam ne znam otkud došla. To nije daleko, svega nekoliko koraka, ponavljao je Simonov ispraćujući me do presoblja užurbano, što mu uopšte nije priličilo. Dakle, sutra tačno u 5 sati, viknuo mi je kad sam već bio na stepenicama, mnogo je bio zadovoljan što odlazim, a ja sam bio besan. Eh, šta mi treba, šta mi je trebalo da se namećem? Škripao sam zubima koračajući ulicom. I onakvom podlacu, onoj svinji zverkovu. Naravno, ne treba ići, baš me briga, nisam obavezan. Sutra ću obavijesti Simonova poštom. Ali zato sam se upravo i ljutio što sam sigurno znao da ću otići. Da ću za inat otići. I ukoliko je netaktičnije i nepristojnije što idem, utoliko ću pre otići. Postojala čak ozbiljna smetnja, razlog da ne idem. Nisam imao novca. Imao sam svega 9 rubalja, ali od tog novca je još koliko sutra trebalo dati 7 rubalja mesečnu platu Apolonu, mom slugi, koji je kod mene služio za 7 rubalja sa svojom hranom. Nemogućno je bilo ne dati Apolonu, znajući njegov karakter. Ali o toj hulji, o toj mojoj rak rani, govorit ću nešto kasnije. Ipak, znao sam da mu neću dati novac i da ću obavezno otići na ručak. Te noći sam sanjao najodvratnije snove. Nije ni čudo, cele večeri su me pritiskale uspomene na robijaške dane mog đačkog života i nikako nisam mogao da ih se otresem. Strpali su me u tu školu moji daleki rođaci od kojih sam zavisio i o kojima od tada ništa više ne znam. Gurnuli su me, siroče, već utučeno njihovim prekorima, već brižno, čutljivo, koje je uplašeno od svega zaziralo. Drugovi su me dočekali pakosnim i nemilosrdnim ismijevanjem zato što nisam ličio ni na jednog od njih. Ja, međutim, nisam mogao da podnosim podsmijevanje. Nisam mogao da se tako lako saživim, kao što su se oni lako navikavali jedan od drugog. Odmah sam ih omrznuo i zatvorio se od svih u bojažljivu, uvređenu i neizmjernu gordost. Njihova grubost me revoltirala. Oni su činički ismijevali moje lice, moju nespretnu pojavu, a kakva su međutim glupa lica imali oni. U našoj školi su izrazi lica nekako naročito postajali glupi i menjali se. Koliko je divne dece dolazilo u nju, a posle nekoliko godina odvratno ih je bilo pogledati. Još u svojoj 16. godini tužno sam ih posmatrao i čudio se. Već tada me je zaprepastila sitničavost njihovog mišljenja, glupost njihovog rada, igara i razgovora. Nisu shvatali najpotrebnije stvari. Nisu se interesovali za tako značajne i neobične pojave da sam ih i nehotice počeo smatrati za niže od sebe. Nije me na to naterala uvređena sujeta. I tako vam Boga, ne dosađujte mi već otužnim i šablonskim odgovorima, da sam ja samo sanjao, a oni su već tada shvatili stvarni život. Ništa oni nisu shvatili. Nikakav stvarni život i kunem vam se. To me je najviše i dovodilo do besa. Naprotiv, najočigledniju stvarnost koja je prosto bola oči. Oni su shvatali fantastično glupo i već su tada navikli da se klanjaju samo uspehu. Sve što je bilo pravično, ali poniženo i utučeno, to su oni sramno i svirepo ismijevali. Smatrali su da čin znači pamet i već u 16. godini raspravljali su o unosnim mestašcima. Mnogo šta je, razume se, dolazilo od gluposti i rđavih primjera kojima su neprestano bili okruženi u detinjstvu i dečaštvu. Pokvareni su bili užasno. Naravno, i u tome je bilo mnogo više formalnog, više veštačkog cinizma. Mladost i izvesna svežina izbijali su iz njih, naravno, i pored njihove pokvarenosti, ali ni ta svežina nije bila privlačna. Ispoljavala se u nekom razvratnom postupku. Mrzeo sam ih strašno, iako sam možda i bio gori od njih. Oni su mi vraćali istom merom i nisu skrivali svoju odvratnost prema meni. Međutim, ja nisam više želeo njihovu ljubav, naprotiv, stalno sam žudeo za njihovim poniženjem. Da bi se spasao njihovih podsmeha, počeo sam svesno da učim dobro i probio sam se među najbolje đake. To im je imponovalo. Pored toga, svi su počeli pomalo da shvataju da sam pročitao već takve knjige koje oni nisu mogli čitati i da sam razumevao stvari koje nisu ulazile u okvire našeg školskog programa za koje oni nisu ni čuli. Sa podsmehom su gledali i na to, ali su osjećali duhovnu inferiornost, utoliko pre što su i profesori zbog moje informisanosti obraćali na mene pažnju. Ismevanje je prestalo,
ali je ostalo neprijateljstvo i nastali su hladni, zategnuti odnosi. Na kraju, ja sam nisam izdržao. Sa godinama se razvijalo u meni osjećanje potrebe za ljudima, za prijateljima. Pokušao sam da se zbližim sa nekima, ali je to zbližavanje uvijek ispadalo nekako neprirodno i sama od sebe je ponovo nestajalo. Imao sam jednom čak i prijatelja, ali sam ja već bio despot u duši. Hteo sam da neograničeno vladam njegovom dušom, hteo sam da mu ulijem prezir prema okolini. Zahtevao sam od njega da gordo i konačno raskine s tom sredinom. Uplašio sam ga svojim strasnim prijateljstvom. Dovodio sam ga do suza, do grčenja. A bio je naivan i predana duša. Ali kada mi se sav predao, odmah sam ga omrznuo i odgurnuo od sebe. Upravo kao da mi je bio potreban samo zato da ga pobedim. Samo zato da ga potčinim. Ali sve nisam mogao pobediti. Moj prijatelj isto tako nije ni na koga ličio i predstavljao je redak izuzetak. Po završetku škole prva briga mi je bila da odustanem od specijalne službe za koju sam se spremao, da pokidam sve veze, prokunem prošlost i da je pokopam. Đavo zna zašto sam se posle svega odvukao tom Simonovu. Sutradan, rano ujutro, skočio sam iz postelje, skočio uzbuđen, kao da sad odmah sve ima da započne. Ali sam verovao da će se toga dana desiti, i to obavezno, neki radikalni prelom u mom životu. Možda je to dolazilo od neiskustva, ali meni se celog života pri svakom najmanjem događaju uvek činilo da sada ima da nastupi neki radikalni prelom u mom životu. Otišao sam, istina, na dužnost kao i obično, ali sam klisnuo kući 2 sata ranije da se spremim. Mislio sam, najvažnije je da ne dođem prvi, inače će pomisliti da sam se mnogo obradovao. Ali takvih najvažnijih stvari bilo je na hiljade i sve su me uzbuđivale do iznemoglosti. Sam sam još jedanput očistio čizme, Apolon ih ni za što na svijetu ne bi očistio 2 puta dnevno, smatrajući da to nije red. Čistio sam ih pošto sam prethodno ukrao četke iz predsoblja, da me ovaj ne bi opazio, jer bi me kasnije prezreo. Zatim sam detaljno pregledao odelo i vidio da je staro, izlizano i iznošeno. Suviše sam postao neuredan. Šinjel je istina bio u dobrom stanju, ali nisam mogao u njemu da idem na ručak. A što je najvažnije, na pantalonama upravo na kolenu bila je ogromna žuta mrlja. Predosjećao sam da će mi samo ta mrlja oduzeti 9/10 mog dostojanstva. Znao sam isto tako i to da je nisko tako misliti. Ali sada mi nije do razmišljanja, sada nastupa stvarnost, mislio sam i gubio hrabrost. Isto tako, odlično sam znao da sva ta fakta čudovišno uveličavam. Ali šta da radim, nisam više mogao da vladam sobom, tresla me je groznica. Sa očekivanjem sam zamišljao kako će me sa visine i hladno dočekati onaj podlac Cvrkov. Sa kakvim će me tupim, nepodnošljivim prezirom gledati glupi trudoljubov. Kako će se ona buba, Cvrfičkin, odvratno i bezačno ceriti na moj račun. Samo da bi se dodvorio Zverkovu. Kako će Simonov sve to u sebi odlično razumeti i kako će me prezreti zbog niskosti moje sujete i malodušnosti. A što je najvažnije, kako će sve to biti bedno, nepoetično i banalno. Razume se, najbolje bi bilo ne ići. Ali to je bilo sasvim nemoguće. Kad mene počne nešto da vuče, onda se potpuno oduševim svim bićem. Ja bi kasnije cijelog života peckao sebe. Uplašio si se stvarnosti, uplašio. Naprotiv, strasno sam želeo da dokažem celoj toj bagri da nisam takva kukavica kao što izgledam. I ne samo to. U najjačem paroksizmu grozničavog kukavičluka sanjao sam da ih pobedim. Očaram i nateram da me zavole. Makar samo zbog uzvišenosti mojih misli i nesumnjive duhovitosti. Oni će ne pustiti Zverkova, on će sedeti po strani, ćutati i stideti se. Ja ću zgaziti Zverkova. Zatim ću se možda s njim izmiriti i ispit ćemo na ti, ali najviše me je ljutilo i vređalo to što sam i tada tačno i sigurno znao da meni u stvari sve to ne treba. Da uopšte ne želim ni da ih smrvim, niti da ih pokoravam i očaravam. I da za ceo rezultat, kada bi ga i postigao, ja lično ne bih dao ni prebijene pare. O, kako sam molio Boga da taj dan što pre prođe. Sa neizrecivom tugom prilazio sam prozoru, otvarao okno i gledao se u belkastu sumaglicu mokrog snega koji je padao u gustim bahuljicama. Najzad je na mom rđavom zidnom satu prošištalo 5. Zgrabio sam kaput i nastojeći da ne pogledam Apolona,
koji je još jutros od mene očekivao platu, ali zbog gordosti svoje nije hteo da je zatraži, klisnuo pored njega na vrata i kočijama koje sam namjerno naručio za posljednje pola rublje, dovezao sam se kao gospodin pred Hotel Paris. Još sinoć sam znao da ću doći prvi, ali nije bila stvar u tome ko će prvi. Ne samo što nikog od njih nije bilo, već sam jedva i pronašao našu sobu. Sto još nije bio sasvim postavljen. Šta je to značilo? Posle mnogih raspitivanja doznao sam najzad od posluge da je ručak zakazan za 6 sati, a ne za 5. To su mi potvrdili i u bifeu. Čak me je bilo sramota da se raspitujem. Tek je bilo 5 sati i 25 minuta. Ako su promijenili vrijeme, trebalo je obavezno da me izveste. Zato i postoji pošta. A ne da me izlažu sramoti i pred sobom i ne bar pred poslugom. Seo sam. Kelner je počeo da postavlja i u njegovom prisustvu osjetio sam se još više uvređen. Oko 6 sati, sem upaljenih lampi, uneli su i cveće. Kelner nije ni pomislio da ih unese čim sam ja stigao. U susjednoj sobi ručala su za posebnim stolovima nekakva 2 sumorna posetioca, naizgled ljuti i čutljivi. U jednoj od udaljenih soba bilo je vrlo bučno. Čak su vikali. Čuo se grohotan smijeh velikog društva. Zatim se čula neka odvratna vriska na francuskom. Na ručku je bilo i dama. Jednom reči, bilo je veoma odvratno. Retko sam još nekad preživljavao tako odvratan trenutak. I kad su se oni svi zajedno u 6 sati pojavili, ja sam se u prvom trenutku obradovao kao nekim oslobodiocima i umalo nisam zaboravio da treba da izgledam uvređen. Zverkov je ušao prvi, očevidno prednjačeći. I on i svi ostali su se smejali. Ali kada je mene opazio, Zverkov se isprsio. Prišao mi ležerno, njišući se pomalo u strugu kao da koketuje i pružio mi ruku nježno, ali ne baš sasvim, već sa nekom opreznom, gotovo generalskom učtivošću. Upravo kao da se pružajući ruku čuvao od nečeg. A ja sam naprotiv zamišljao da će se čim uđe zakikotati svojim ranijim smehom, tankim i sa podcikivanjem, i da će od prvih riječi početi njegove neduhovite šale i dosetke. Za njih sam se spremao još u sinoć, ali nikako nisam dočekivao ovakav odnos visine i ovakvu generalsku uglađenost. Znači, smatrao je da je neizmjerno iznad mene u svakom pogledu. Da je hteo samo da me uvredi svojim generalskim držanjem, to bi se još moglo podneti, mislio sam u sebi. Ja bi se već nekako odbranio. Ali ako je stvarno, bez ikakve želje da me vređa, u njegovu ovnujsku tikvu ozbiljno zasela misao da je neizmjerno iznad mene i da može da gleda na mene jedino sa izvesnom snishodljivošću, šta onda? Samo od te pretpostavke počeo sam da se gušim. Sa čudjenjem sam doznao o vašoj želji da budete s nama, počeo je vrskajući, šapućući, razlačeći riječi što ranije nije činio. Ja i vi se nekako uopšte nismo sretali. Vi nas izbegavate. Ne bi trebalo. Mi nismo tako strašni kao što vam se to čini. E pa, u svakom slučaju, radujem se što ćemo obnoviti. I nemarno se okrenuo da stavi šešir na prozor. Čekate li odavno? Zapitao je Trudoljubov. Došao sam tačno u 5 sati. Kao što ste mi juče kazali. Odgovorio sam glasno i sa ljutnjom koja je obećavala blisku eksploziju. Zar ga nisi obavestio da smo promijenili vrijeme? Okrenuo se Trudoljubov Simonovu. Nisam. Zaboravio sam. Odgovorio je Simonov, ali bez ikakvog kajanja. I čak je bez izvinjenja pošao da vidi šta je sa zakuskom. Dakle, vi ste ovdje već čitav sat. O, jadniče! Uzviknuo je podsmešljivo Zverko, jer to je po njegovim shvatanjima zaista moralo biti nevjerovatno smešno. A za njim se zakikotao svojim podlim i zvonkim kao pudlice glasom ona hulja Verfičkin. I njemu se moj položaj učinio suviše smešan i nepriličan. To uopšte nije smešno, povikao sam Verfičkinu, ljuteći se sve više. Nisam ja kriv, već drugi. Nisu smatrali za potrebno da mi jave. To je prosto ružno. Ne samo ružno, već i nešto drugo, progunđao je Trudoljubov, naivno me uzimajući u zaštitu. Vi ste suviše blagi, to je prosto neučtivost. Naravno, nije namjerna. Iako je to Simonov, kad bi se sa mnom tako našalili, primijetio je Ferfičkin. Ja bi...
Pa zašto niste zahtevali bar da vas nečim posluže? Prekinuo ga je Zverkov. Ili ste prosto zatražili da ručate, ne čekajući nas? Priznaćete i sami da sam to mogao učiniti bez ičije dozvole, odbrusio sam. Ako sam čekao, to znači sedajmo, gospodo, povikao je Simonov ulazeći. Sve je gotovo. Za šampanjac odgovaram. Odlično je rashlađen. Ta ja nisam znao gde stanujete, kako sam mogao da vas tražim, okrenuo se iznenada meni, ali opet nekako ne gledajući me. Očigledno imao nešto protiv mene. Znači, posle sinoćnjeg susreta se predomislio. Svi su seli, seo sam i ja. Sto je bio okrugao. S moje leve strane bio je Trudoljubov, a sa desne Simonov. Zverkov je sedao naspram mene, a Firfičkin pored njega, između njega i Trudoljubova. A recite vi, radite u sekretarijatu ministarstva? Nastavio je Zverkov da se interesuje za mene. Videći me zbunjenog, ozbiljno je uobrazio da me treba odobrovoljiti i tako reći ohrabriti. Šta je njemu, hoće da gađam nekom flašom, pomislio sam besom. Nenaviknut na sve ovo, ljutio sam se nevjerovatno brzo. U toj kancelariji, govorio sam odsečno gledajući u tanjir. I da li vam se isplati? Recite, šta vas je nateralo da ostavite raniju službu? To me je nateralo što sam želeo da ostavim raniju službu. Otegao sam ja tri put više, skoro već ne vladajući sobom. Trfičkin je prasnuo smeh. Simonov me ironično pogledao, a Trudoljubov je prestao da jede i radoznao počeo da me posmatra. Zverkovu je bilo neprijatno, ali nije hteo da primeti moj ton. Da, a kako vaša zarada? Kakva zarada? To jest plata. A što vi mene ispitujete? Istina, odmah sam kazao koliko novca imam. Strašno sam crvenao. Skromno, kazao je Zverkov važnim tonom. Da, s takvom platom se ne može ručavati po restoranima, drsko je dodao Firfičkin. Po mom mišljenju, to je prosto bedno, ozbiljno je kazao Trudoljubov. I kako ste omršaveli, kako ste se promenili od onda, dodao je Zverkov, ali već ne bez pakosti i sa nekim bezučnim sažaljenjem, razgledajući i mene i moje odelo. Ma nemojte ga više zbunjivati, uzviknuo je Firfičkin, kikućući se. Poštovani gospodine, znajte da se ja uopšte ne uzbuđujem, planio sam najzad. Čujte, ja ručam ovde u kafe-restoranu za svoj novac, za svoj, a ne za tuđ. To imajte na umu, mesije Firfičkin. Kako? Pa ko ovde ne ruča za svoj novac? Vi kao da... Nasrnuo je Firfičkin, crven kao rak, gledajući me razjareno u oči. Tako, odgovorio sam mu, osjećajući da sam daleko zabrazdio. I mislim da je bolje da pređemo na pametniji razgovor. Vi izgleda nameravate da pokažete svoju pamet. Ne uznemiravajte se, gospodo. To bi ovde bilo potpuno suvišno. Da šta ste se vi, gospodine moj, raskokodakali, a? Da niste već čuli u tom vašem lepertmanu? Dosta, gospodo, dosta, povikao je zapovednički Zverkov. Kako je to glupo, provunđao je Simonov. Zaista je glupo. Skupili smo se kao prijatelji da ispratimo na put našeg dobrog druga, a vi se tu obračunavate, kazao je Trudoljubov, grubo se obraćajući samo meni. Vi ste nam se sinoć nametnuli i sada nemojte kvariti opštu harmoniju. Dosta, dosta, vikao je Zverkov. Prestanite, gospodo, to nije lepo. Bolje je da vam ispričam kako sam se prekjuče samalo oženio. Istina, o ženitbi nije bilo ni reči, ali u priči su stalno defilovali generali, pukovnici i čak kamerjunkeri. A Zverkov, gotovo na čelu svih, počeo je smijeh i odobravanje. Firfičkin je čak podvriskivao. Mene su svi odbacili i ja sam sedeo zgažen i ponižen. Gospode Bože, zar je ovo moje društvo, mislio sam. I kakav sam glupak ispao pred njima, svojom krivicom. Ipak sam mnogo dozvolio Firfičkinu. Misle budale da su mi učinili čast, što su mi dali mesto za svojim stolom. I ne shvataju da ja njima činim čast, a ne oni meni. Omršaveo, odelo, o proklete pantalone. Zverkov je odmah opazio žutu mrlju na kolenu. A šta ja tu sedim? Sada odmah, ovog trenutka treba ustati, uzeti šešir i prosto otići. Ne govoriti ni reči, sa prezirom. A sutra, makar i na dvoboj, pod laci. Neću valjda žaliti 7 rubalja. A možda će pomisliti, đavo da ga nosi. Nije mi žao 7 rubalja. Ovog trenutka odlazim. Naravno, ostao sam. Od muke sam pio Heres i Lafit,
čašama za vodu. Nenaviknut, brzo sam se opio, a sa pijanstvom je rastao i gnev. Odjednom sam zaželeo da ih sve najdrskije uvredim i zatim odem. Da ugrabim pogodan trenutak i da im pokažem ko sam. Neka posle kažu, mada je smiješan, pametan je. I jednom reči, neka ih đavo nosi. Drsko sam ih odmerio sve pijanim pogledom. Ali oni, kao da su me već davno zaboravili. Kod njih je bilo bučno i veselo. Govorio je stalno Zverko. Počeo sam da prisluškujem. Zverkov je pričao o nekoj divnoj i bogatoj dami koju je navodno na kraju poterao da mu izjavi ljubav. Naravno, lagao je kao pas. I da mu je u tom pomogao naročito njegov intimni drug nekakav knez, konjički oficir Kolja koji ima 3000 kmetova. A ipak to Kolje što ima 3000 kmetova ovde uopšte nema da vas isprati. Umešao sam se u razgovor. Za trenutak su svi zaćutali. Vi ste sada pijani. Pristao je nazad da mi kaže trudoljubav, gledajući popreko i prezrivo prema meni. Zverkov me je ćutke posmatrao kao bubu. Oborio sam oči. Simonov je počeo da naliva šampanjac. Trudoljubov je podigao čašu, a za njim svi osim mene. U zdravlje i za srećan put, doviknuo je Zverkovu. Za staro vreme, gospodo, i za našu budućnost. Ura! Svi su ispili i navalili da se ljube sa Zverkovom. Ja se nisam ni makao. Čaša je stajala predamnom puna i netaknuta. A zar vi nećete ispiti? Zaorlo je gubeći strpljenje trudoljubov, obraćajući mi se strašno ljut. Hoću da nazdravim u svoje ime, zasebno. I tada ću ispiti, gospodine trudoljubove. Odvratna zloćo, progunđao je Simonov. Isprsio sam se na stolici i uzeo čašu sav u groznici. Pripremajući se za nešto neobično, ni sam još ne znajući šta ću zapravo kazati. Tišina, viknuo je Ferfičkin. Sad će on mudrost da prospe. Zverkov je očekivao vrlo ozbiljan, shvatajući u čemu je stvar. Gospodine poručniče Zverkove, počeo sam. Znajte da mrzim frazu, frazere i utegnute strukove. To je prvo, a za njim sledi drugo. Svi su se uznemirili. A drugo, mrzim erotomaniju i sladostrasnike. I naročito sladostrasnike. Treće, volim istinu, iskrenost i poštenje. Nastavljao sam gotovo mahinalno, zato što sam već počeo da se kočim od užasa, ne shvatajući ni sam, kako ja to tako govorim. Volim misao, mesije Zverkove, volim pravo drugarstvo na ravnoj nozi, a ne... volim, a u ostalom što da ne. I ja ću ispiti u vaše zdravlje, mesije Zverkove. Zavodite čerkeskinje, ubijate neprijatelje otačbine i u vaše zdravlje, mesije Zverkove. Zverkov je ustao, poklonio mi se i rekao. Vrlo sam vam zahvalan. Bio je strašno uvređen, čak i pobledeo. Dođavola, zaudla je trudoljubov i udario pesnicom po stolu. Gospodo, za ovo biju ponjušci, vrisnuo je Ferfičkin. Treba ga izbaciti, progunđao je Simonov. Ni reči, gospodo, da ga prstom niste takli, svečano je uzviknuo Zverkov, zaustavljajući opšte negodovanje. Zahvaljujem vam svima, ali ja ću njemu sam umeti da dokažem koliko cenim njegove reči. Gospodine Ferfičkine, sutra ćete mi dati zadovoljenje za to što ste sada kazali, glasno sam rekao, obraćajući se oholo Ferfičkinu. Znači li to dvoboj? Molim, odgovorio je on. Ali ja sam sigurno bio tako smešan pozivajući ga na dvoboj i to nije odgovaralo mojoj ličnosti, tako da su se svi, a sa njima i Ferfičkin, prosto valjali od smeha. Da, naravno, treba ga ostaviti, već je sasvim pijan, sa gađenjem je kazao trudoljubov. Nikada neću sebi oprostiti što sam ga primio da učestvuje na ručku, ponovo je promrmljao Simonov. E, sad bi trebalo raspaliti flašom u njih, pomislio sam, dohvatio flašu i nalio sebi punu čašu. Ne, bolje je da odsedim do kraja, mislio sam dalje. Jer vama bi, gospodo, bilo drago kad bih ja otišao. Ni za šta na svetu. Za inat ću sedeti i piti do kraja. Da vam pokažem da vam ne pridajem nikakav značaj. Sedeću i piti. I pevati. Ako zaželim. Da, i pevaću. Zato što imam na to pravo. Da pevam. Ali nisam pevao. Nastojao sam samo da nikog od njih ne gledam. Zauzimao sam najležernije poze i nestrpljivo očekivao da oni prvi sa mnom progovore. Ali, nažalost,
One nisu progovorili. A kako sam želeo u tom trenutku da se pomirim s njima? Otkucalo je 8 sati i najzad 9. Oni su prešli od stola na otoman. Zverkov se izvalio na otoman i podigao jednu nogu na okrugli stolčić. Tamo su preneli i vino. Zverkov ih je zaista častio sa 3 flaše. Mene naravno nije pozvao. Svi su ga opkolili na otomanu. Slušali su ga gotovo sa pijetetom. Videlo se da su ga voleli. Zašto? Zašto? Mislio sam o sebi. Ponekad su padali u pijani zanos i ljubili se. Govorili su o Kavkazu, o tome šta je prava strast, o kockanju, o unosnim mestima u službi, o tome koliko prihoda ima konjički oficir pod Harževski, koga niko od njih lično nije poznavao. I radovali se što ima tako visok prihod. O neobičnoj lepoti i ljubkosti kneginje D, koju također niko od njih nije video. Najzad su zaključili da je Šekspir besmrtan. Ja sam se prezrivo smeškao i šetao na drugoj strani sobe, direktno naspram otomana pored zida od stola do peći i nazad. Svim silama sam hteo da pokažem da mogu bez njih. Međutim, namerno sam lupao čizmama gazeći na potpeticama. Ali sve je bilo uzalud. Oni uopšte nisu obraćali pažnju. Imao sam nestrpljenja da šetam ispred njih od 8 do 11 sati, sve u jednom istom pravcu, od stola do peći i nazad, od peći do stola. Hoću da šetam i niko mi ne može zabraniti. Sluga koji je ulazio u sobu nekoliko puta se zaustavljao i gledao me. Od čestog okretanja vrtelo mi se u glavi. Ponekad mi se činilo da sam u bunilu. Za ta 3 sata 3 puta sam se preznojio i usušio. Ponekad mi se sa dubokim i otrovnim bolom zarivala u srce misao da će proći 10, 20, pa i 40 godina i ja ću se ipak sa odvratnošću i poniženjem sećati ovih najgadnijih, najsmešnijih i najužasnijih trenutaka u celom svom životu. Nije bilo mogućno bezdušnije ponižavati sama sebe. I to dobrovoljno. Ja sam to potpuno shvatao. Pa ipak sam i dalje šetao od stola do peći i nazad. O, kad biste samo znali za kakva sam osjećanja i misli sposoban i kako sam obrazovan, mislio sam s vremena na vrijeme obraćajući se u sebi svojim neprijateljima koji su sedeli na otomanu. Ali moji dušmani su se tako ponašali kao da mene i nema u sobi. Samo jedan put su se okrenuli prema meni i to kada je Zverkov počeo da govori o Šekspiru. A ja sam se odjednom prezrivo grohotom nasmejao. Tako sam neprirodno i odvratno prasnuo u smeh da su svi odjednom prekinuli razgovor i čutke posmatrali minut dva. Ozbiljno i bez smeha, kako ja šetam pored zida od peći do stola. I kako ne obraćam na njih nikakvu pažnju. A ništa se nije desilo. Nisu mi ništa kazali. I posle 2 minuta su me ponovo zaboravili. Otkucalo je 11. Gospodo, povikao je Zverkov ustajući sa otomana. A sad svi tamo. Naravno, naravno, odgovorili su ostali. Naglo sam se okrenuo prema Zverkovu. Bio sam toliko izmučen i tako izlomljen da sam pod svaku cenu hteo da prekinem svađu. Imao sam groznicu. Kosa mokra od znoja prilepila mi se za čelo i slepočnice. Zverkove, molim vas za oproštaj, rekao sam oštro i odlučno. I vas, Ferfičkine, molim. I sve, sve, zato što sam vam sve uvredio. Aha, nije dvoboj za tebe, zajedljivo je prosiktao Ferfičkin. Kao da bi se oštrica noža zabila u srce. Ne, Ferfičkine, ne bojim se ja dvoboja. Spreman sam da se tučem sutra s vama, ali posle pomirenja. Ja čak insistiram na tome i vi me ne možete odbiti. Hoću da vam dokažem da se ne bojim dvoboja. Vi ćete pucati prvi, a ja ću pucati u vazduh. Zabavlja samog sebe, kazao je Simonov. Jednostavno šenuo, rekao je Trudoljubov. Ta dozvolite nam da prođemo. Šta ste stali na sred puta? I šta hoćete vi? Prezrivo je kazao Zverkov. Svi su bili crveni, oči su im sijale. Mnogo su bili. Molim za vaše prijateljstvo, Zverkove, ja sam vas uvredio, ali... Uvredili? Vi mene! Slušajte, poštovani gospodine, vi mene nikada ni u kom slučaju ne možete uvrediti. Sad vam je dosta, odlazite, potvrdio je Trudoljubov. Hajdemo. Olimpija je moja, gospodo, dogovorili smo se, viknuo je Zverkov. Nemamo ništa protiv, prihvatamo, odgovarali su mu smejući se. Stajao sam popljuvan. Društvo je bučno izlazilo iz sobe. Trudoljubov je počeo neku glupu pesmu. Simonov se zadržao na trenutak da slugama da napojnicu.
Ja sam mu tada odjednom prišao. Simonove, dajte mi 6 rubalja, rekao sam odlučno i očajnički. Pogledao me neobično iznenađen nekim tupim pogledom. I on je bio pijan. Pa zar ćete i tamo s nama? Da! Nemam novca, kazao odsečno Simonov, prezrivo se usmehnuo i pošao iz sobe. Zgrabio sam ga za šinjel. To je već bio košmar. Simonove, video sam da imate novca. Zašto me odbijate? Zar sam ja podlac? Pazite, ne odbijajte me. Kad biste vi znali, kad biste samo znali zašto molim za taj novac. Od tog zavisi sve, cijela moja budućnost, svi moji planovi. Simonov je izvadio novac i skoro mi ga bacio. Uzmite kad ste tako bezočni, nemilosrdno je rekao i otečao da stigne ostali. Ostao sam za trenutak sam. Nered, ostaci jela, razbijena čašica na podu, prosuto vino, opušcima, murluk i bunilo u glavi, tuga u srcu i najzad lakej koji je sve video i čuo i radoznalo mi zavirivao u oči. Tamo, povikao sam, ili će svi klečeći i grleći moje noge moliti za moje prijateljstvo, ili ću šamariti zverkova.